catch them all. Ćao ženske, evo jedan random haul, kako drugčije da počnem vlog nego haulom. Ko šta radi, ja ili idem u nabavku ili plaćam nešto, tako da bila sam do pijace i bila sam do moje čuvene radnje na Vidikovcu, za koju svi znate već i svi me pitate gde se nalazi. Nalazi se preko puta škole, osnovne škole Branko Ćopić na Vidikovcu kod pijace same. Hajde da krenem prvo sa pijacom. Krompir. Danas kuvam paprikaš, pa mi je trebalo hleb, mislim što tu ima puno se pokazuje. Uzela sam ovaj, ajde zgodan je za seckanje, za kidanje. Bila sam u onoj hali gde prodaju sireve i ove domaće proizvode. Uzela sam parče domaće slanine, domaću ovu pečenicu, pršutu, šta li je već, malo čvaraka i šunku. Tako da to bi bilo to na pijaci, a u radnji na Vidikovcu, ako slučajno nema cene, ja ću lupiti, a račun nisam uzela, zaboravila sam, prosto nije mi ga stavila u torbu. Ovaj domestos uzela sam dva komada, nema cena na njemu, ali sećam se da je bio 110 dinara, pardon. Tako da eto, taj nisam probala, pa probaću. Ovi sunđeri su bili valjda 60 dinara, ova dva. Tako da, ajde, neki eko, pojma nemam. Vadite kako vadim, znači ima i slatkiša i svega pomešano, ono ima veze. Ove vaj vaj nudle sa ukusom piletine. Ovo volimo ja i moj sin, a i muž ponekad. Milka, ovo su neke pralinice, 140 dinara. Ne, ovo su praline, ono ne znam isto nešto. Ovo su praline, one su 125 dinara, isto Milka. E sad, ovo je bilo gratis, ovo malo pakovanjce od 250 grama kao neke makaronice, a ovo je neka salata od patlidžana sa belim lukom, 120 dinara, pa kaj da probamo, što da ne. Bombone. Mislim da su bile, sve bombone su 59 ili 69 dinara, neki su čak i 49, tako da eto da vam ne pišu cenu, to je tamo zaista povoljno. Uzela sam 10 ovih kao bonžitica sa jabukom, prošli put sam isto uzela 10 dinara je komad, mislim cena zaista smešna, ukus su se svidjeli pa sam eto uzela još, nema drugi ukus, samo jabuku imaju. I opet sam uzela ove tofite, 15 dinara je jedna. Vuk to voli da jeda, uzem ja ponekad, ja vam kažem, tako da. Velika čokolada od 300 grama, Milka, kao što vidite, cena je 160 dinara. Zaista, zaista povoljna, ovo je ona Noiset. A ova mislim da je bila 200 dinara sa celim lešnikom. Neke gumene bombonice. Još jedne vaj vaj nudle, ali ovo je sa, kao specijalna neka piletina. Rio Mare, ovo je neka tunjevina sa sicilijana sa maslinovim uljem, dosta onako velika, 169 grama ima, 250 dinara, evo je cena. Ovo je bilo neko paket pakovanje za 40 dinara, ima čips, ima i dva smoothija, čini mi se. Ovo su paštete Rio Mare od tunjevine, od ribe. 250 dinara je ovo pakovanje od dva komada. Uzela sam dva ova planinac sira. Ovo je kao kačkavalj nešto, ali dosta onako malo mekši, nešto između mozarele i kačkavalja. 273 je ovo pakovanje, ovo 258, gleda se po gramaži, ovo ima 430 grama, a ovaj 455 grama. Još jedne bombone, ove su tvrde, sa malinom. I uzela sam ovo neko maslinovo ulje, 250 dinara, vidi se ovdje cena,
sa esencijom belog luka, pa eto za neku salatu, za, ja često pravim lignje i te morske plodove, pa eto, poslužit će mi super za to. To bi bilo to u ovom holu, vidimo se malo kasnije. Ko je gladan? Ti! Evo me, krenula sam nešto do Zemuna, kod kume u agenciju, po neke papire. Idem to da završim. I onda me čeka banka, čeka me pošta, čeka me sto čuda. Napolje malo osvežilo. Ali onako fino. Ja sam se kao našminkala. Sad ću vam pokazati oči. Nina, nemoj da padneš u nesvest. Htela sam nešto da izvedem, ali sam žurila, pa ne znam koliko je precizno, ali tu su naočare za svaki slučaj. Ovaj ruž mi se jako, jako dopada. To je onaj farmacija što sam vam pričala. Naručila sam još jedan isti takav. Wild Rose je nijansa. Izgleda na kameri možda mnogo jako, ali u prirodi je onako prirodnije, kako bi rekla. Tako da eto, odo. Čeka me long day. Prvo i osnovno kad sedem u auto je da jurim poštara po kraju. Zato što ga mrzi da se penje na moj šesti sprat. I onda ga ja tako jurim po okolnim ulicama kad izađem da obavljam moje poslove, ali dobro, nisam se vezala, ok, i to ćemo da uradimo. Dobro, mališa, evo ga. Šta sam htjela da kažem, nešto, zakazala sam nokte. Verujem da ću samo onaj bazni lak da mi stavi, onaj njud, zato što ne želim nikakvu boju, želim ja malo da mackam nokte, toga sam se baš zaželela. A imam i dosta ovih lakova pa hoću da iskoristim. Ali tek u ponedeljak idem, ne može ništa ranije. Ali nema veze, izdržat ću dotle. Danas me čeka baš naporan dan. Kad kažem naporan, to znači da moram negdje da čekam nešto. To je obično pošta ili banka. U ovom slučaju će biti jedno i drugo. I baš se ne radujem tome, da vam kažem. Ali ja nekako krenem spremna, uvijek se uvalim negdje u hladovinu i čekam. Igram igrice na mobilu, tako da prođe mi vrijeme. E sad, poštar bi trebao negdje da je ovdje. Ćemo da vidimo. Gdje ćeš, čoveče? Ništa, sačekat ću ovdje, htjela sam kažem doktora, poštara. Ono što sam htjela da vam kažem, ne znam kakav je snimak, da li sam dobro postavila kameru, ovo je prvi put da snimam u ovom novom autu što sam ga uzela. Mislim da je dobra pozicija. Koliko volim ovu boju ruža, to je nevjerovatno. Ne znam kako mi usta izgledaju s njim, ali meni se jako sviđa. Dakle, malo sam prilistavala moj rokovnik sa idejama šta da vam snimam. I došla sam do nekih lepih ideja, pa ću malo da se osvrnem na to. Imam planove da vam snimim jednu novu senku, odnosno paletu senki koju sam uzela. Vidjeli ste onu od Makeup Revolutiona, Cannabis. Prelepe zelene boje, tako da ću vam verovatno u jednom od narednih vlogova ili videa, vidjet ću, svočovati da vidite nijanse. Zaista je pigmentovana i zaista mi se dopada. Mislim da zelena boja jako lepo stoji brinetama, s međokosim, crvenokosim isto, pa i crnkama. Dok za plavuše baš ne znam, ali čini mi se da im ne stoji baš nešto najbolje, njima više plava stoji. Ali svakako ću vam svočovati da vidite nijanse, meni se jako dopadaju. Inače, one naočare koje sam nosila, uopšte ne mogu da ih nađem. Zadnji put vidim na snimku da sam ih nosila, sad kad smo išli na divčibare,
I sve živo sam pretražila, nigdje ih nema. Moguće je da sam ih negdje ostavila, nemam pojma. Ove su mi zamenske, ove sam kupila u Kropu, u Adamolu, ali one su fine. Malo su tamnije od onih, ali mislim da mi ok stoje. Možda, ali neću da obećam, za vikend odem do Nine da snimamo neki jedan ili dva videa zajedno, vjerojatno jedan za njen, jedan za moj kanal, vidjet ćemo. Ali tako, druženje se nastavlja i jako mi je drago što smo se lično upoznale. Nekako su nam se poklopile energije i ona je uživo toliko, ne znam, srdačna, kao i na kanalu što je gledate, znači baš onako je prirodna i iskrena i baš mi se dopada kao druga. Inače, juče smo bili nešto do Ušća i skroz sam zaboravila da vam snimam, ali nismo se dugo ni zadržavali. Bili smo samo do iStyle radnje, one iPhone-ove. Pošto sam Vuku kupila preko MTS-a, ono, preko računa, telefon i dodala sam njegov broj koji je bio na prepaidu. Stavila sam ga pod ugovor da bude postpaid i uzela mu iPhone SE nešto, nemam pojma. Dobar je, ja nikad iPhone nisam imala pa se ni ne razumem, ali on kaže da je dobar. Ajde da mu verujem, on se bolje razume nego ja. Tako da, kad je došao u kući, instalirao je tamo te njegove aplikacije koje on koristi i nije mogao YouTube da nađe uopšte, znači nema YouTube-a. I baš onako bio razočaran. Mogao je preko Safarija da nađe YouTube i da gleda, ali nije to aplikacija, jel? Tako da smo bili ponovo u MTS juče, prekiče sam uzela telefon, znači juče smo ponovo bili u MTS, međutim one devojke su se iznenadile kako nema YouTube, pojma nemaju, i onda su nas uputili da odemo najbolje u njihovu baš prodavnicu za iPhone, Apple i tako. Tako da ovaj dečko je bukvalno za minut naštelo tamo, stavio region, mislim Hrvatska, zato što u Srbiji nije podržan YouTube preko, ne znam, ne bi da pametujem, ali vjerojatno za tu seriju telefona je tako bilo, nemam pojma. Ali sve u svemu rešeno je, sad ima YouTube, tako da, eto, to mu je neki poklon za odličan uspeh, pošto mu nisam ništa bila kupila. Pa eto, kao. A inače, on je koristio moj stari telefon, ovaj Huawei P10, koji je bio odličan meni, ali je već star, ima 3-4 godine sigurno. Znate da oni sad ime rok 3-4 godine i onda krenu da baguju, da nemam pojma. Stalno se gasio, brzo se trošila baterija. Tako da, eto, počastila sam ga tim iPhone-om, to je želeo. Ima jako dobru kameru, možda ću ja snimati ovaj neke videe sa tim telefonom, baš da uporedim sa ovim mojim. Ja inače koristim Huawei P30 Pro, koji je isto odličan. I ja ga se sad ne menjam, ja sam pod ugovorom 3 godine, znači još 2 godine imam da ga otplaćujem. Toliko će valjda i potrebati da bude okej. Tako da, eto, ovaj, nisam ništa snimila, htjela sam da ode malo i do Sephora i do Meka, međutim, znate kako je kad ste sa mužem, sa detetom, onda oni ili žure ili gledaju nešto svoje, i onda ja nemam vremena. Ja više volim u tržni centar da odem sama, onako što se kaže za svoju dušu, i onda ovako. Inače, što se tiče plana danas, kao što sam rekla, baš sam prebukirana, moram prvo da obavim posle kume, znači menjačnica, banka i pošta. I onda vidjet ću koliko mi ostane para, pošto imam nešto veliko da platim, skoro 700 dolara. Koliko mi ostane para, ići ću verovatno u neku nabavku, pa ću vam snimiti. Možda odem do one radnje na Vidikovcu, da vidim čisto šta su dobijali dok nisam bila tu. I trebalo bi da odem i do DM-a ili Lilija neke stvarčice da pokupujem koje mi fale kući, ali ništa, to nije hitno nešto. Moram u Maxi ili Ideju, ne znam šta mi bude pre usput, papir za pečenje, to već danima zaboravljam da kupim, a treba mi. Tako da ne znam, kupit ću verovatno testo za lazanje,
vidit ću da ću kupiti gotove one domaće na pijaci ili ću kupiti one u Maxiju, nemam pojma. Vuk je izjavio danas da mu sjedlo za nje, pa možda njih napravim, ali tek kad završim sa svim što imam, obzirom da, kažem, ne znam koliko ću čekati u banci, baš je katastrofa sad za banke, pogotovo ova naša ovde u Žarkovu. Inteza banka uvijek bude neko ludilo, bude 20 ljudi ispred mene, mislim, ja sam takav baksuz, jel? Ne znam kako vi prolazite. Ali to je to otprilike što imam u planu, planiram tek tamo posle 2-3 da budem otprilike free. Tako da, eto, to bi bilo to za sad. Ližu sladoleta, ovih bakica i dekica. grama, vrat. Hvala. Kad bi ja znala gde stoji papir za pečenje, uvera. Bilo bi super, jao, i ovo mi treba za lutku. Ove pele na njoj uzimam. Stigla sam kući. Meso sam stavila da se dinsta za lazanje. A lazanje sam opet kupila ove. Jedne sam već potrošila, ostalo mi je malo. Ove su odlične. Ima u Veru da se kupe, ali ima i po nekim lokalnim radnjama. Tako da, eto, probajte. Ja ih bukvalno spustim na minut, dva u ključalu vodu i onda, znači, moraju da se malo skuvaju, ali baš malo. Odlične su. Danas mi je stigao paket jedan od Divaža. Sad ću vam pokazati. Dakle, naručila sam ovu olovku za oči. Sad ću vam pokazati kako je. Ovdje piše lip pencil, ali nije lip, nego je za oči.
To je ova kao debela olovka crna. I ovo sam uzela na preporuku Bojane Taste of Fashion. I na njihovom sajtu sam iskoristila i kod Bojana15 i dobila popust od 15%. Stigao mi i ovaj neki katalog. Ovo ću posle pregledati šta još ima. Na italijanskom je, ali zanimljivo. Tako da, eto, ova olovka je savršena za Smoky Eyes. Tako da probaću uskoro. Znači, sama olovka izgleda ovako. Dakle, vrlo je tamna. Ja sam samo ovlaš sad dodirnila ruku, ali baš je tamna. Tako da, super će mi poslužiti. I to bi bilo to, ženski, za ovaj video. Nema mnogo, ali eto, bar ste vidjeli šta sam to zanimljivo kupila i po kojim cenama u onoj radnji na Vidikovcu, divaž olovku i nešto malo mene u svakodnevnim akcijama. No, vidimo se mi vrlo uskoro u nekom novom videu. Ćao!